imam čast i zadovoljstvo da u studiju najavim gospodina Momira Stefanovića, poznati kao Moma. Svi mi pratimo vrlo dobro njegove savete i ja moram pre svega, pre nego što ga najavim, moram da vam kažem kako je zvučao naš dogovor da on danas bude naš gost u emisiji. Ja sam mu predložila da, između ostalog, pošto on svaki subote vodi razgovore sa ljudima koji žele da saznaju više o muško-ženskim odnosima, uvijek ima lepo žensko društvo. I kada sam mu pomenula da ako je rad može da povede i žensko društvo, on je rekao ja već lepo žensko društvo u studiju. Ima misleći na koleginicu i na mene i to je upravo ono što odlikuje jednog džentlmena, a Moma nas, u stvari muškarce, uči kako da budu džentlmeni, a nas žene kako da od muškaraca napravimo džentlmene. Dobro jutro, Momo. Dobro jutro. Je li to Sizifov posao? Veći Sizifov posao je bio za mene da ustanem ovako rano da dođem kod vas. Ali Milice, malo pre rekli da smo se dogovarali oko ovog gostovanja. Ja sam unazad nekoliko meseci odbio razna gostovanja po jutarnjim programima. Iz razloga što ne mogu se probuditi uvijek. Utoliko više hvala što si danas sa nama i što govoriš na ovo jako bitnu temu. Negde tebe možemo da predstavimo kao trenera za te muško-ženske odnose i činjenica je da na toj relaciji muško-žensko ima sve više problema. Subota je dan kada se tebi obraćaju putem društvenih mreža brojni pratioci i pitaju za savete, pa to onako zvuči kao draga saveta. Ali, dragi Momo, dragi Momo, šta je bitno da bi muško i žensko imali normalnu komunikaciju i sačuvali zdrav odnos? Momo, mogu ja samo predmolim vas, da li mi imamo najveći problem u odnosima zbog manjka para? Kažu, pare sve rešavaju probleme između muškarca i žene. Po toj logike bi slušao tu logiku i ja bih bio vjerovatno sam do kraja života. Znaš, tako da to ne pije negde ovo vodu. Ima nešto i u šarmu. Da, da, da. Ja imam običaj da kažem da su za kvalitetan partnerski odnos potrebne 4 stvari. I to su neka 4 temelja na kojima stoji svaki partnerski odnos. To su strast, poštovanje, razumevanje i ljubav. I namjerno strast stavljam na prvo mesto iz razloga što u svakom drugom odnosu, da li je on partnerski, da li je on rodbinski, da li je on prijateljski, postoji ljubav, postoji razumevanje, postoji poštovanje, barem bi trebalo da postoji. Međutim, jedini odnos u kom postoji nešto čega nema u svim drugim odnosima je strast. Znate ono šalo kad kažu kako starija gospoda vode ljubav kad eto nisu mogućnosti da iskažu strast na drugačiji način? Čvrsto me stisni za ruku. Pa ima nas raznih. Ima nas raznih. To u slučaju, naravno, da se dočeka ta duboka starost. Međutim, ono što sam ja negde zapazila, da se tebi sve više obraćaju ljudi sa problemom nekih neraščišćenih odnosa, kad par postane troje ili kad par postane četvoro. Ili to je onako sve, naravno, sve je anonimno, ali to je nešto što je glavna tema najčešće. Pa onda je najnemoralnije, a najčešće. Shodno tome, ja ću pročitati jedan momin, jednu njegovu objavu koja aludira baš na to. Pa kaže ovako, i ne kaže se prevarila me je. Kaže se napravio sam grešku koju dobar deo muškaraca pravi i dao priliku drugom muškarcu da mojoj ženi pruži strasti, ljubavi i pažnje koliko joj ja nisam pružio, a trebalo je. I sa 3 tačke. I kasno je sad, pa sad jedna psovka koju ne možemo da cenzurišemo, i nikako, majstore, da zapamtiš. Ljubav, poštovanje, pažnja, uvek i stalno, i nemoj da se baviš redosledom i formom, jer će se kad tad neko drugi umjesto tebe pozabaviti suštinom. Ovo je teško. Žena je to, brate, a njoj toga nikad dosta. Ovo je teško je pročitati, ja ne primjeniti. Ja sam negde po vokaciji pisac. Ali pisao sam silom prilika. Sve ovo što se nalazi u ovoj knjizi koju sam napisao pre par godina je u stvari jedan svojevrstan obračun moj sa samim sobom. I sad, šta god ja kao nekome rekao kako da rešava probleme u partnerskim odnosima, deluje kao da sam pametan. Međutim, nisam uopšte pametan, ja sam proveo godine i godine ispravljajući sebe. Tako da i ovi tekstovi su otprilike neka vrsta mog uputstva kako bi trebalo da se ponašam prema ženi.
I dešava mi se često u tim objavama po društvenim mrežama na Instagramu i na Facebooku da objavim neki tekst i tu se onda pojavi 100, 200, 300 hiljada, nije bitno koliko žena i svi kažu da, to je to, tako muškarac treba da se ponaša prema ženi. Onda se pojave tri muškarci i kažu ne, treba tako da se ponaša. Jeste kao, mi bolje znamo od vas kako bi trebalo prema vama da se ponašamo. Pa i sada da vidite da funkcionišemo ovo hiljadama godina. Pitanje je samo kako funkcionišemo u posljednje vreme. Ali čini se da je jedini ko zna kako treba sa ženama moma. I je li bilo muškaraca koji su poslušali te vaše savete i šta kažu, kakve su, na kakve su reakcije? Ima ih sve više. Jako puno mi se ljudi obraća, pošto radim i te sesije jedan na jedan apropo partnerskih odnosa, i svako ko dođe pokušava da reši trenutni problem koji ima u svom partnerskom odnosu. Međutim, dođemo vrlo brzo do toga da je taj problem koji se pojavio u partnerskom odnosu u stvari posljedica, a ne uzrok. Uzrok je negde ovamo. Znaš, ranije, kad odim kod mojih negde, niko me nije pitao kako se zovem. Svi me pitaju čiji si ti mali. A ne pitaju kada ćeš da se ženiš? Ne, to je bilo kasnije. Kasnije. Zašto? Zato što smo otprilike negde znali odakle nam partner, potencijalni partner dolazi. Danas nemaš pojma ko ti ulazi u život. Tako da svi se negde vežemo za tu početnu energiju koja nas spaja, a onda tek počinju polako maske da padaju. Ali znamo da žene danas imaju potrebu da budu jake i sve se više potencira taj... stavlja se akcenat na to da žena treba da bude jaka. Pa sad kažemo da se ne lažemo, ne plaše se muškarci jakih žena, vrlo je diskutabilno šta su jake žene, plaše se spoznaje da takve žene mogu bez njih. Pa, tačno. Ja sam odrastao u neko, mogu da kažem, malo normalnije vremene što se tiče tih partnerskih odnosa. Negde, ja volim da citiram svog Čaleta pokojnog koji je imao jednu rečenicu: u braku treba da se zna ko vozi traktor, ko otvara kapiju. Ali ne zato što je žena manje vredna pa lošije vozi traktor od mene, nego zato što niko na planeti bolje ne otvara kapiju od nje. Ona kad otvara kapiju, to je savršenstvo, uvući traktor u dvorište. A kako ljubomoru da kanališemo? Molim vas, evo, hajde to je najčuvenije pitanje. Mislim da zbog ljubomore dolazi najčešće do ovih jezivih situacija koji smo svedoci sve češće i češće i do ovog nasilja. Evo, juče smo imali priliku da vidimo da u gradskom prevozu u Beogradu je jedan muškarac prebio ženu i sve češće su takvi naslovi i najčešće je uzrok ljubomora. Šta je vaš savjet? Mnogo je teško dati savjet bilo kome na rešavanju tog problema koji se zove ljubomora. Postoji to ona, ja stalno ponavljam, postoji ona... ljubomora koja nema nikakvog smisla i potpuno je bez ikakvog razloga nastupila, to je već problem u nama. U stvari, svaka vrsta ljubomore ne ide naša lična nesigurnost. Šta mi dobijamo, šta mi gubimo? Mi smo došli u situaciju da kada pričamo o partnerskim odnosima, postavljamo samo jedno pitanje. Vi žene, kakav je to pravi muškarac za mene? Ja kao muškarac, kakva je to prava žena za mene? Ali se ni u jednom trenutku ne pitam za kakvog sam ja muškarca prava žena ili za kakvog sam ja ženu pravi muškarac. Sa čime ja mogu da se nosim? Koje kompromise ja moram da napravim da bi mogo da održim taj odnos kvalitetnim? Jednostavno, to je negde duboko u nama i to je vrlo teško, jako puno treba rade na eliminisanju te ljubomore, jer šta ja gubim u stvari? Koliko si se puta zapitala u posljednje vreme ko sam ja? Pa nisam toliko često, ja imam neku teoriju, ako već ovako ste pitali direktno, ja se ne vezujem za fizičke stvari, tako da ja sebe ne smatram uopšte da imam veze sa ovim telom, to je samo neka projekcija mene, ali hajde da to je nekako... Ali odgovor na pitanje ko sam ja jako težak. Pa naravno, tragamo za njim ceo svoj život. I što manje radimo na sebi, već su šanse da ćemo doživljavati takve stvari od svojih partnera ili od svojih partnerke, mislim. To je neki izazov koji sami sebi dajemo kroz život da bi nešto naučili. Bar ja to tako gledam. Neki naučimo, neki ne. Apsolutno si opravo. Ono što negde i jeste, već si napomenuo da si pisac i za tebe je to jedno autorsko delo o ženi koju voliš i to je nešto što se bar na društvenim mrežama okarakterisalo kao knjiga koju svaka žena treba da ima. Treba li da je ima muškarac ili samo žena i koji je sadržaj te knjige,
kome je pre svega namenjen i da nam malo pojasniš to o ženi koju voliš. Da li je o ženi koju voliš ili o ženi koju voliš? Pa ova knjiga ima tri naslova, zato je ovako i napisano. Ovo O je u zagradi, tako da možda se protumači kao o ženi koju voliš, o ženi koju voliš ili ženi koju voliš, pa kako ti je draže. Ovo je prvenstveno pisano muškarcima, ja sam pisao sam sebi ovu knjigu. Kroz ovu knjigu sam pokušavao da ispravim svoje ponašanje prema ženama i često mi se dešava da muškarci jako burno reaguju na pojedine tekstove. Čak i moji klinci, imam dva sina, ranije kada napišem neki tekst, izađe na Facebooku, pošto smo bili prijatelji na Facebooku, moj sin priđe i pita me, jeli Čale, se drogiraš ti? Mislim, o čemu bre ti ovdje pišeš? Onda kad dođe do nekih problema u njegovom partnerskom odnosu, on dođe i kaže, znaš da te pitam kako ovo? Ja kažem, čemu mene pitaš, ja se drogiram. Što nisi pročitao knjigu? Nemoj mene da pitaš. Da, dobro, to su ti. Ima dosta tih šovinističkih komentara. Ne bih ja rekao da su šovinistički. Nekako smo se mi zatvorili više nego što ne želimo da pokažemo tu emociju. Negdje ne želimo da pokažemo da smo slabi. Ja prihvatam slabost. Ja prihvatam da je žena u pravu. Retko da došao, ali prihvatam da je žena u pravu. Ali jednostavno, aj pustite nas da budemo muškarci. Pustite nas da budemo muškarci. Šta to podrazumeva? Pa evo ispričat ću ti jednu anegdotu. Moja draga je svojevremeno nešto riknula, nas od operi vrata se ona riknula. Ona kaže, možeš molim te samo ova vrata da popraviš? Ja kažem, naravno. Sedem, uzmem onu šrafilicu, krenem onda šrafi, ona stane iznad mene i kaže, uzmi ove šrafu ovako, molim te. Nemoj tako da držiš ta vrata, držiš šrafilicu ovako. Ja kažem, ovo izvoliš rafelicu, mislim, ja odoh. Znaš, a onda kad putujemo pa mi pukne guma na ovoj autu, ja sedem ovako i kažem, moći molite promeniš gumu? Kaže ona, ja da menjam gumu. Što? Preuzimaš ulogu muškarci. Ja kapiram da je danas jako puno žena koje su same, koje su uspešne, koje moraju sve da rade same, ali kad se pojavi muškarac... Imaju oni koji vole da rade same, nećete verovati. Pa šta će nam takva žena? Da, i šta će takvoj ženi muškarac? Tako je, ali ono što je interesantno, često mi se jave posebno žene tih lepih godina između 30. i 45. i sve na svom mestu. Uspešna je, ima svoj stan, ima dete, ima prethodni neki brak, ništa je u životu ne treba. I ona kaže meni, ja nemam pojma kako da nađem muškarca koji će da me prati. Dobro ste rekli, ništa joj ne treba. Pa mislim, ništa joj ne treba što bi trebalo da stvara ponovo. I onda mi kaže, ja ne mogu da nađem muškarca koji će da me prati. Ja kažem, u tome jeste problem, tebi ne treba muškarac koji će te prati, treba ti muškarac koji će te vodi. Jel se obraćaju ljudi, odnosno parovi sa problemima koje žele da reše kako bi poboljšali svoj brak, vezu, bilo kakav odnos, i kog uzrasta su najčešće? Pa ima ih od 17 do recimo 70. I od 17 godina počinju da vode računa. Tako je. I ja se jako obradujem kad neko mlado biće dođe kod mene ili mi se javi i hoće da radi na sebi. Skoro mi je bio bračni par, oni su u braku te godinu i po dana, imaju po 23-24 godine. I ja kažem ovom momku, reko vidi, svaka ti čast na ovome što si preuzeo da bi svoj brak negde poboljšao već posle dve godine zajedničkog života. Kažeš, pa bolje dođem sad nego dođem za 10 godina. A veliko podržavate one ljubavi. Znate mi da pogotovo mladosti se svima dešavaju one ludačke ljubavi gde sve pršti od svega, od strasti, od svađa, od ljubavi, od ne zna čega, pa treba i to čovjek da doživi. Ne možemo da budemo protiv toga. Nekada se okrenem za sobom, meni su sve veze tako. Nijedna mi nije ravna linija. Pa to je upravo to. Kad odeš kod kardiologa, pa ti on kaže, znaš, ona linija što radi ovako, šta to znači? Kaže, znači da si živ. Ako je ravna linija, šaba ti sve. Moramo ipak pomalo da se posvađamo, malo da se čačnemo, malo se volimo. A znaš što je interesantno? Evo, Milica je pomenula ove subote kojima ja na Instagramu imam te odgovore, odnosno pitanja i odgovore, i ja sam to krenuo onako spontano da radim. Rekao je da probam kako to izgleda. I šokiran sam bio, pošto je kod mene na profilu otprilike 98% žena. Muškarci to iz prikrajka ne ide gledaju. Šokiran sam bio što su mi se žene uglavnom obraćale ili imaju problem sa ljubavnicom, sa ljubavnikom, a ne sa mužem ili sa dečkom. Znači, žene su te... Muškarci se uglavnom javljaju jer imaju problem sa devojkom, sa ženom, a žene mi se javljale su se uglavnom sa sve manje. I šta kažu, kakvi su im problemi sa ljubavnikom? Ozbiljni su problemi. Kaže, zamisli, okačio je sliku na Instagramu sa ženom s mora. Ja kažem, zamisli, molim te.
Znači, došli smo do toga da su žene postale ljubomorne na supruge, na supruge svojih partnera. A jesu iz gradova ili su iz sela? Obično kažu da te žene koje su iz gradova su manje verne. Znaš, ako nikad nije bilo lakše prevariti partnera nego danas. Dostupno nam je sve. Ne znam, društvene mreže, svašta, ali nikada nije bilo lakše otkriti. Da. Tako da je sada ono dupli problem. Ali nije ni nekima baš tako lako da prevare, ali izgleda kao da nađu tu neku rupicu. Ali mi se negde imamo običaj da se podsmevamo i da osuđujemo ljude koji se upuste u aferu, da je tako nazovemo, po znacima navoda. Ali mama to ne osuđuje. Ja ne osuđujem, da. Mene kad pitaju da li si protivnik afera ili si za afere, ja obično odgovorim sa da. Pa zašto? Kako pa hoćete sad? Ne, i za jedno i za drugo sam definitivno uopšte ne osuđujem te afere iz kog razloga. Iskustvo mi je pokazalo da veći broj onih koji se odluče da uđu u aferu u stvari ne traže drugačijeg partnera od onog partnera kog imaju pored sebe, nego traže drugačijeg sebe. U nekom segmentu životnom nisu dopunili onu sliku o sebi kakvu žele da imaju. Šokirali ste me s ovim da žene više varaju od muškaraca. Zaista, pogotovo srpkinje. To ja nisam rekao. Rekao sam da mi se više njih obraća, ovi drugi ćute. Veći procenat žena koje prate momu, više obožavateljki. Ono što je meni bilo simpatično, na mnogo tih pitanja, kada su neraščišćeni ti neki odnosi i kada se žena požali da je muškarac ignoriše, da je stavljena na čekanje u red, momin odgovor je: blokiraj to na vreme. Postoji granice. Jel može jedna žena da, žena kao žena, da žargonski rečeno utuvi sebi u glavu da treba da blokira nekog u koga je smrtno zaljubljena? Samo pod uslovom da nauči da postavlja granice. Definitivno. U svakom partnerskom odnosu postoje dve vrste ljubavi. To je ljubav koju ti osjećaš prema partneru i ljubav koju osjećaš prema sebi, kakva si pored tog partnera. Ako je ljubav koju osjećaš prema partneru jača od ljubavi koju prema sebi osjećaš kakva si pored njega, više propalo. Znači, definitivno u jednom trenutku ćeš izgubiti sebe i počet ćeš da razmišljaš isključivo o tome šta on radi, gde je on, zašto se on ponaša ovako, i sve tvoje misli, sve tvoj fokus ide ka njemu umjesto ka sebi. Pođi samo od toga, kada se upoznaješ sa nekim, ti mu ne dozvoljavaš da ti priđe na bliže od koliko je potrebno da se pozdravite. I to je ta neka tvoja zona bezbednosti u kojoj ti možeš da manevrišeš i pobegneš ukoliko bilo šta nepredviđeno se desi. Ako nekoga malo bolje poznaješ, ti ga ne puštaš na bliže od... Evo ovoliko, opet imaš neku zonu bezbednosti, ali ako neko ko ne zaslužuje to dođe do ovde, pa kako će da se iskobeljaš? Tako je, ali evo možemo pred kraj samo da završimo polako. Lidiju Vukićević imamo na fonu uključenju i na Viber uključenju. Ja tebe volim, a ti kako hoćeš, je li tako? Da, da, otprilike. Mamo, hvala najlepše što ste ovog jutra bili sa nama i što ste pričali na ovu jako bitnu temu, jeli, muško-ženskih odnosa. Ono što ćemo svima gledalcima preporučiti, nažalost mi nemamo, ograničeni smo vremenski, ali zato Moma u celovečernjem terminu odgovara na pitanja svih onih koji imaju bilo kakvu nedoumicu oko odnosa i ono što je najbitnije, anonimno, tako da... Nema ograničenja što se pitanje tiče. A šta ne žene najčešće pitaju? Evo kratko, samo jedan. Kako da nađem pravog partnera? Kako da nađem pravog partnera? Pa traži! Stiče se iskustvom. To se ne traži, to se prepoznaje. Ali mora čovjek da prođe kroz neka iskustva. Traži, pa će ubosti. Hvala vam. Devojke, hvala vama puno. I muškarci, nemojte se plašiti, uopšte lepih žena. Meni je jako prijatno, jako jutro i rano je.